Moj gost ovog jutra primer je dr. Jasmina Lukić, dijetoterapeut pri Savjetovalištu za ishranu Doma zdravlja Valjevo. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala, dobro jutro. Evo, iskoristit ćemo vaše gostovanje da razgovaramo malo o problemima u ishrani ili, tako da kažemo, greškama u ishrani. Pa koje pretpostavljamo da dosta naših sugrađana i ne zna da postoji savjetovalište za ishranu pri domu zdravlja, pa možete nešto da nam kažete više o savjetovalištu i problemima o kojima se javljaju sugrađani. Pa savjetovalište postoji već 5 godina u našem domu zdravlja. Nalazi se u našem preventivnom centru. Radi svakog petka. Znači, pre ili popodne, u zavisnosti koja sam ja smena i u zavisnosti od dogovora sa pacijentima, pregledi se zakazuju, sasvim je jednostavno doći do mene i do tog savjetovališta. Znači, nikakav prethodni uput nije potreban, već samo prepoznavanje nekog problema koji možda postoji od strane izabranog lekara ili samog pacijenta ili samog građanina. Kod nas u savjetovalištu ima ljudi iz okolnih mesta, znači posećuju i dolaze, ja imam pacijenata koji su bili iz Lajkovca, Uba, Ljiga, Mionice, Osečine, znači sva okolna mesta, jer to je u okviru naše opštine, znači doma zdravlja otvoreno za sve, pregledi se ne naplaćuju, znači normalno samo overena zdravstvena knjižica. Potrebno je, a potvrda tome da je potrebno i opravdanost postojanja je u stvari broj ljudi koji je prošao, koji je još uvek tamo, koji je na tretmanima. Znači, preko 2000 ljudi je prošlo kod savjetovalište, otvoreni kartoni, mnogi su završili svoj rad i nastavili da se bave sobom i žive po nekim novo ustanovljenim, recimo, kriterijumima i nekim našim dogovorima. Nije stvar samo lečiti gojaznost i doći u savjetovalište ako je problem gojaznost. Znači, redukcija telesne mase je jedan od problema koji najčešće navede naše sugrađane da dođu, ali je tu uopšte i razgovor o zdravoj ishrani i potrebama da se kroz zdravu ishranu pomogne rešavanju hroničnih bolesti koje se poseduju, znači povećanog krvnog pritiska, šećerne bolesti, problema sa masnoćama, znači hiperlipidemije, sve su to stanja koja se uz terapiju, a nekad i samo promenama u načinu ishrane, regulišu mnogo lakše, mnogo bolje ili pak održavaju na neki način onako pristojnijim načinom života i mnogo, mnogo, mnogo se lakše živi kada se kroz to prođe. Da li greške postoje? Pa naravno, mislim, mi greši se, puno se greši u ishrani, ali moram da kažem da možda posljednjih godina smo malo otvoreniji za sve te neke savete i uopšte mnogo se više o tome priča. Pa je dostupnost tih nekih i informacija i podataka i načina kako bi se nešto promijenilo velika. Najlakše je i najbolje bi bilo ovako u direktnom kontaktu sa lekarom, sa dijetoterapeutom, sa osobom koja se time bavi, ali dostupno je i na TV-u, ne znam, preko sastava javnog informisanja, časopisi su prepuni različitih informacija, tako da sve više ljudi teže tome da saznaju, onda to neko interesovanje u stvari ih i podstakne da ponešto promene, pa sad ako uspeju to bude dobro, ako se tu negde već osete da bi bilo dobro, onda možda potraže savjet i tako vide da mogu, pa onda hajde da još malo se bolje posavetujem, tako da svakako je opravdano što postojimo i što tako nešto ima u našem gradu. Evo, pomenuli ste da je kroz savjetovalište prošlo 2000 pacijenata do sada, pa koliko su ljudi disciplinovani da poboljšaju svoju ishranu, iako dođu kod vas? Lepo pitanje. Da vam kažem, veliki broj je zaista disciplinovan. Ja nekako njima kažem, kada pređu taj prag i kada uđu, samim tim su već pokazali neku želju i negdje dok sami to ne reše, dok sami ne osete da bi to možda bio
trenutak i moment i da imaju potrebu za tim, motiv, nema nekih rezultata. Dok onako neko priča, ne znam, komšinica, drugarica, pa možda nekad i lekar provuče kad se dođe po neku redovnu terapiju i tako dalje, to dok sam čovjek ne osjeti da je moment, da negde da se okolnosti tako sklope, gde možda trenutak neki gde odu deca od kuće, porastu, ostanu žene, da imaju više vremena da posvete sebi, ili pak je pritisak tako visok pa prosto ne mogu više da se nose sa tim, ili pa nekad je ta telesna masa pa izgled, pa ne mogu da obuku ono što su imale do tada, pa negde različiti motivi budu, ali dok sami ne reše, znači nema nekih rezultata, a tada zaista budu jako, jako dobri. Stvar je u tome što negde naučiti i dozvoliti, pokušati, uspeti da pacijenta uverite i ubedite da nešto što mu pričate će biti dobro za njegovo zdravlje i da će mu to pomoći, da on to vama veruje. Taj uzajamni odnos poverenja je nešto što je suština savjetovališta. Znači da neka iskrenost od strane njih ka meni kažu tačno šta sve rade i kako je došlo do toga da se stvori problem, a onda moj pokušaj da im to ukažem na to i koje tačno stvari treba da se promene, gde to nešto što nauče vezano za svoje ponašanje u principu u pogledima zdrave ishrane, pravilnog načina života, je nešto što treba zaista da veruju i da shvate da će to pomoći, ali nešto s čime će moći da funkcionišu od tad pa nadalje. Znači, nešto što ih ne opterećuje, nešto što ne dovodi do toga da ih sputava. Znači, da budu zdravi, zadovoljni, siti prvenstveno i onako da funkcionišu s tim, znači, u narednom nekom dužem periodu. Znači, nije stvar odricati se, stvarati sebi pritisk, naredbe, te skobu sprovodeći neke krute kriterijume koji zahtevaju i mogu samo da se sprovode 2, 3, pa možda 4 nedelje, dođe do nekih promjena, a onda to negde preseče se do sada i one mogu više to mi je teško i zaista tako i bude. Prekine se takav drill nad sopstvenim organizmom i onda se ti kilogrami vrate, ponovo se poremeti. Ali kada se nastavi, kada to postane jedna navika, i kada ti neki pravilni stavovi se usvoje, onda je to onako cilj postignut najčešće. Upravo to, često su ljudi pod pritiskom kada drže dijetu, pa koliko možemo da verujemo tim nekim dijetama po magazinima, da li su one ispravne ili ipak ne? Pa ipak ne. Evo sad negde smo to ovako malo prije rekli. Uglavnom se svode na velika odricanja u određenom periodu. Znači, da li je to 2 nedelje, mjesec dana, traže od osobe krutost jednu da se potpuno prilagodi nekim stvarima koje nisu dobre za organizam. Znači, poremeti se neka ravnoteža koja je potrebna i nikako nema tu neke umerenosti koja je osnovna u sprovođenju svih tih nekih pravila. Sve te dijete mogu i daju rezultate na kratko. To je onaj čuveni jojo efekat, znači bude dobro dok se pridržavate tog spiska i tog svega nečega što piše, a kada se to dosadi, ne može više iz različitih razloga, iz nekog nezadovoljstva, iz nemogućnosti materijalnih, iz sputanosti koje traže takve dijete, sve se to posle vrati. Znači, retko koja dijeta i uopšte, ja i ne volim da kažem dijeta, znači, mi nikada u savjetovalištu ne govorimo tako, ne govorimo o pravilnom načinu ishrane, znači o zdravom režimu života, a dijete su nešto što je baš za časopis i za novine. Evo, zdrav način ishrane, da li se nekako, evo, ukratko može reći šta je to zdrav način ishrane? Ja volim da... Jeste široka da, tema. Baš tako. Da kažem da o tome nekako i pričati i sprovoditi treba od najranijeg uzrasta. Znači, početi sa tim još u okvirima obdaništa, dečjih vrtića, pa onda u školama, gde deca već dolaze sa nekim predznanjima i navikama koje stiču u porodici, pa se to nastavlja kroz školovanje, pa samim tim znači i edukacija u okviru porodice, pa to bi značilo znači na svakom nivou pokušati što više, što češće implantirati ta znanja, informacije, da budu dostupne, da se zaista o pravilima zdrave ishrane od najranijeg detinjstva uči i shvata i prihvata. Najvažnije je prihvatiti i stvoriti te neke pravilne postupke i onda sa tim se, onda vam ništa nije nametnuto, onda to radite zato što tako osjećate, što tako potrebu imate i onda to prihvatite. Znači, tih nekih 5 obroka
u toku dana je nešto što je osnovno. Doručak, ručak i večera, dve užine između toga, koje su najčešće voćne. I najbolje kad se voće uzima između obroka. Raspored da bude na 2,5-3 sata između, znači između obroka da prođe toliko vremena. Znači nešto što se uklapa u ritam života, obaveza, rada, škole, radnog vremena, znači fizičke aktivnosti. Ali bi se kroz sve to provukla jedna reč umerenost, znači u svemu, u količini, u uzimanju namirnica, navike u nabavci namirnica, navike u pripremi obroka, dovoljan unos tečnosti, umerena fizička aktivnost. To su sve neki parametri kojih 4-5 koji su nam onako najznačajniji, gde se zajedničkim nekim njihovim delovanjem sprovede naš cilj. Često govorimo da živimo u brzom vremenu i često je to opravdanje, pretpostavljam, vaših pacijenata. Pa jeste. Jeste, da znate da je tako. Opet počevši od dece i prisutnosti brze hrane, nadomak škola u okruženjima oko škola, trafike, kiosci i tako dalje. Obaveze roditelja nekako negde posustaju, nema toga ili pak retko ima da ih decu čeka kuvano, da je ručak spremljen, nego se tu nekad ostave novčanice, kupi užinu, evo ti pare, obavlja se taj neki ručak kasno kad se završe i radimo tako i nekako i radna vremena su produžena, velike su obaveze. To možda i jeste i brz način života, ali prosto je nekako i prepun nekih obaveza koje su van, nema onog kućnog mira i nečega što su nas možda bake nekad ranije učile i što bi trebalo vratiti. Sve to mislim da može, a potvrdu toga da može jesu moji pacijenti koji dolaze i gde zadrže taj neki način života koji kažem, znači da se ipak vratimo tom kuvanom jelu, pripremama obroka kod kuće, onom lepom nedeljnom ručku, zajedničkom, znači tom porodičnom okruženju koje je u velikoj meri činilac dobrog i pravilnog života. I da li vaši pacijenti uspevaju, odnosno pretpostavljam da ne može dijeta da se generalizuje, nego radite pojedinačno po pacijentu, baš zbog tih nekih pojedinačnih ličnih obaveza. Tako je, savjetovalište jeste individualni rad. Uspevaju, jako lepih rezultata ima, ne samo u redukciji telesne mase, znači prosto gojaznost je jedan od razloga zbog kojih se pacijenti javljaju. Tu imam, mogu da navedem nekoliko, pa desetine to pacijenata koji su i preko 30 kilograma skinuli, gde, ako hoćemo da kažemo broj kilograma, veliki broj ljudi je regulisao vrednosti masnoća, lipida, vrednosti šećera su stabilne, gde dijabetičari, znači, se uz pravilno uzimanje svoje terapije, koja je doživotna, kad su insulini u pitanju, i primenjuju zdrav način ishrane, pravilan prvenstveno, hipertenzija se lako i lakše rešava uz promene ove načine ishrane, tako da rezultati su zaista onako vidni. Često pretpostavljam da ljudi nisu svesni da imaju problem. Koji su to prvi simptomi da postoji problem? Ja sam lično primetila da dosta ima gojazne dece. Gojaznost je negde pa mogu vam reći, evo sad ovako da kažemo, proglašena epidemijom 21. veka, u Evropi jako mnogo gojazne dece ima i sad, nažalost, prenosi se to i na nas. Znači, puno ima gojazne dece i negde je to možda opet posledica ovoga što malo pre smo pomenuli, to je nekog brzog načina života. To je samo uslovno rečeno brz način života. To je prosto neke nametnute obaveze, ko zna kakvim sve okolnostima u kojima živimo unazad nekoliko decenija, ali se to na deci odražava. Nisu roditelji uvek svesni toga, ne prepoznaju uvek. Nekada čak i dete samo u nekom petom, šestom razredu, znači sa 12-13 godina, možda oseti da ne može da prati neki ritam u školi, ne može sve obaveze na fizičkom, recimo, da odradi. Možda je neka to i komentari okoline, negde deca se i povuku u sebe, a neka i umeju da izgrade to, da se izbore sa tim i da ne želi da mu drugari komentarišu ga ružnim nadincima, pa se požali roditeljima, pa ga dovedu. Znači, različit, a nekada, i naravno naši pedijatri su upućeni u to, pa ih i oni sami upute, ne samo da dođu u savjetovalište, nego prosto i da se obrati pažnja da bi ishrana tu dosta mogla da pomogne. Pretpostavljam da savjetovalište vrši edukaciju po školama.
Da, često budem pozvana da se tu neke mali razgovori, predavanja i u školama, u obdaništima. Znate kako, pravilna ishrana podrazumeva i priču o poremećajima ishrane, gde bi bila, kod nas je jako prisutna anoreksija, gde mi to nekako bežimo od tog problema. Tu je strašno bitan, jako važan zajednički rad i pedijatra, i dijetoterapeuta, i psihijatra. Znači, to je jedan krug, a anoreksija ima puno u tinejdžerskim godinama, u srednjoškolskom uzrastu, da ne kažem već kad nam izmaknu deca preko 19 godina, 20, kad već otisnu se u studentske neke vode i negde van očiju roditelja svakodnevnog. Znači, najčešće je to u tom periodu od 15. do 18. godine zaista ima prisutna anoreksija, anoreksija, bulimija, poremeći koji su nam tu, koji moramo i prepoznati i naravno rešavati. Možda iskoristim priliku kako ih prepoznati, koji su to neki osnovni simptomi koji su uočljivi lako roditeljima? Roditeljima, naprotiv, roditelji teško to uočavaju, teško se mire sa tim, odnosno ne prihvataju takve situacije. Pa to vam je veliki gubitak u telesnoj masi, odnosno potreba te dece da budu jako, jako mršava. To je odbacivanje hrane, to je nervoza, to je, znači, negde, to su uglavnom deca koja su perfekcionisti u nekim drugim stvarima, znači dobri u školi, izuzetni uspesi, a onda su van očiju roditelje, van očiju okoline, ta neka povraćanja, bacanje hrane, neunošenje dovoljno namirnica, znači stvaranje jednog ozbiljno ugrožavajućeg stanja zdravlja. Mnogo tema koje, nažalost, ne možemo da pokrijemo sve ovog jutra. Evo je možda neki još savet, eventualno za naše gledaoce, kada je u pitanju zdrava ishrana. Biti umeren u svemu. Znači, sprovoditi nešto što bi bilo, eto tako, i po količini hrane, i po brzini unošenja hrane, i po pripremi obroka. Unositi dovoljno tečnosti, ne zaboraviti voće, unositi, koristiti sada situacije kad imamo puno povrća, znači negde u pripremi hrane izbjegavati prženje, pohovanje, više kuvati, peći hranu i baviti se fizičkom aktivnošću u onoj meri u kojoj negde može 2-3 puta nedeljno prošetati brzim korakom, običnom šetnjom, biciklu, ko može, znači onako jedan normalan i umeren ritam i tempo u svemu. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala i vama.